Na Svetski dan knjige i autorskih prava 23. aprila Narodna biblioteka Stevan Sremac će Nišlijama poklanjati poznata i vredna izdanja. U periodu od 12 do 15 časova kogod dođe u dvorište Narodne biblioteke može dobiti vrlo lepa i vredna izdanja na poklon. Naredni mesec biće u znaku obeležavanja 139 godina postojanja i rada ove kulturne ustanove. Mi ćemo Svečanu akademiju održati u ponedeljak, jer prosto 13. pada u neradni dan u nedelju. Ono što je lepo, ja samo da zagolicam prosto maštu javnosti i ljubitelja pisane reči i knjige, veliki besednik će biti gost biblioteke 14. u ponedeljak, Matija Bećković. Osim što će Maja proslaviti i slavu, biblioteka za naredni mesec planira i brojne promocije knjiga i izložbe slika.